хорошо нам было сегодня, понравилось мне. А что такое сербская слава? Svaki istraživač bi to morao da zna. Slava je nešto najvažnije i najstariji srpski običaj koji je vrlo bitan za naš narod. Pre slave kuće se čisti, vrata se otvaraju, prozori i na slavu je svako dobrodošao. Na slavu se ne zove, na slavu se dolazi. Srećno nam kolo i sastanak, a sretan bio i vazdanak. Sve ćemo u ime Boga i praznika doma. Živeli! Živeli! Sedam te noći dozivam, a tebe nema, da se pojaviš. A tebe nema, ružo rumena, ružo rumena, ružo rumena.